Veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u još jedan epizod na kanalu. Evo nas ponovo u Brawl Starsi. Danas ćemo da provjeravamo te stace, ali u novoj sezoni i sa novim brawlerom. Tako da danas ćemo da vidimo kako što sve da izgleda. Uglavnom, lajkujte ovaj video, ajmo probati doći do 10.000 lajkova. Znam da bukvalno svi to možete, tako da lajkuj sad ovaj video. Ako još nisi, preplaci na kanal. Idemo do tih 100.000 subscribera, tako da ukoliko si novi na kanalu ili ukoliko gledaš ove klipove konstantno, a nisi preplaćen, brzo se preplati i naravno dole u komentarima napiši hashtag Tinix i kako vam se sviđa zapravo ovaj bravler koji je sad tek izašao i naravno ti nećem ostaviti nekima srce, tako da požurite dole u komentare dok vam još čitam ovako komentare kad izađe video i naravno imate giveaway dole u opisu, tako da ukoliko želite da osvojite Brawl Pass, dijelimo vam čak 6 Brawl Passova, ja, KC i Lavek, tako da čekirajte dole i osvojite, znači lagani su koraci, tako da uglavnom da ne ljubo više, danas smo tu sa KC-om, preplatite se na njegov kanal da što prije dođe do 300.000 subscribera, ali da više ne ljubimo, idemo se baciti Brawl Stars video. E KC, sad ti pokaži ovdje raj kako ti imaš najgoreg brawlera u igrici. Ja znate da sam ga iskrito znači na max jer jednostavno ovo mi je do sad jedan od najgorijeg brawlera koji je izašao. KC, ti rijeci riječ pošto ti trenutno igraš sa njim. Evo, Da, uspostavili smo vezu sa vanzemaljcima. Da. A, puće veza. Tine, da li se čujemo? A Tine, čujemo se bra. Čujem neke... Čujem neke ja šumove u Marsu, kažu nije dobra ako leti. A šta nije dobra? A nije brate dobra, realno, aj bude realno. Kako nije dobra, pura skida. Ajde odigrat ću game sa njim, ajde, pa ćeš vidjeti. Sti se reži, uglavnom. Pa, se ja, ali nemoj me govoriti, razumiješ. Ja sad ćemo mi da provjeramo stace, balan. A, ja, mi moramo provjeriti stace. Ali, ovako, ko će imat najviše od njih, ako najmanje, da te čujem sada kada si. Najviše, a ne mogu ti reći, ali Riko će Riko najviše. Ja ću reći da će Bejica od njih imat najviše. Vidi brato što mi, brate, ali nemoguće. Mi smo kod tebe sve vinali, brate, ono, non stop, pa gledaj ko mene uvijek izgubljene, pa što ovo, brate, što? Što? Šta mi dobijamo za igrače, znači... Šuti, bolan, šuti, znači ima da izgubimo, ono, koliko nikad. Nije baš da sumnjam u nas, ali ono sam malo sumnjam, razumiješ? Ajde, pogodi ga. A što ne pogodiš ovog bota 5.0? Što njega ne pogodiš? Znači ljudi, ja kako sam skontao, znači mi ovdje, ono, vidi ovo. Mi ovdje kad doćemo stvarno za ozbilja da igramo, mi ono gubimo, kad se mi zezamo, eto čisto onako reda radi mi, vidi ovo. A debala tiče, ono, popusti me, majke ti. Ja, vidi ovo, Burec, što je ovo? Ovi likovi normalni. Brate, oni nas kidaju, oni nas kidaju. Trofeja na jednom brawleru imaju, pa što sam ti rekao. Da, znači, ali ova Bejica, znači, ima definitivno oni najviše trofeja. Znači, ženturača, kak, vidi ovo, ne mogu doć više. Šta uradi, crni Rašo, bala, šta uradi. A dobro, ti imaš bar dobar neki range, bravo, ubio si ovoga, na, jače, gunji. Ajde, daj mi tu ultu. Tako je, sačkaj ti mene. Ma di si poša? Ne. Dobre, dobro na tebe. A što, brate, a što ne uništi onaj otrov ono na kraju? Vidje ovo, ubi ga Bea ono, napravi boga. De? Bože! Kako godine lete? Vratila me u doba što nije bilo doba. Ja, vidje ovo, 4 SL-ta, pa šta se dešava sa nama ovdje? Šta je ovo s ovim igračima? I ovaj u nas presto igra, bra, ono, majmunčino, bra. Čekaj. E, nakacija. Ne, buraš. To. Treba sam brate, de, ohanite od nas, ohanite. Čekaj samo, Tinek, sad se drži, ubio sam da prođe ovih 20, bravo. Da prođe 20 sekundi i onda ćemo ih napast. E, okay. Onda su gotovi. Okej, okay, ja imam čak još jedan gadget, tako da ja sam ready. Sine. Ček, ja ću. Gdje si pošao? Ti si pošao! Ma di je pošao, doktor? Ma di si pošao, dečko? Idemo po taj star player odmah, znači da izezamo. Ako ne bude star player, znači onda će KC biti tako. Ovo je KC star player, puraš, ja sam izdominirao. Vidio ovo, svi on ima po 527 trofeja, brate, znači svi su isto izgubili. Dobili su onda. Znači ti si rekao koga, Rika, jel da? Riko, da ima najviše, a najmanji koji ima je Tik. Okej. Znači slažemo se isto. U mene ovaj brat sa Beom ima 17.100. Sa Tikom lik ima 18.500! Čekaj, a koliko ima Riko?
Riko ima, Riko ima 1500, evo ga, prvi je vin za mene, prvi vin za danas za Tinexa. Kace, odero sam, ali odero sam te, znači, koliko ovo je naš, čekaj koliko ovo je naš ime. 9300. Ali slušaj, mi smo pomislili za lika da ima najmanje, a zapravo on ima najviše. Da, bukvalno, sam znači, ko bi očekio, ali realno dobro je igrao sa Tikom. Dobro je igrao sa Tikom, ne, dobro je igrao, pa umirali smo samo zbog njega i Rika. Pa ajmo reći, ajmo reći. Dobro, i Beja je bila. A ne, u nas je, jedno što u nas ovaj brat nije bio dobar, eto. Da, baš ono, nešto što je. Znači, radio. Samo u nas katastrofa, fre. Ej. Kace, pa gdje ćeš gore, bolan? Buraz, znači, dobre, znam da ćete. Imaš samo sreću što ja igram u tebe, samo sreću tu imaš. Znači, zamisli koju ti sreću. Šta ja imam sreću, Buraz, kad ovaj lik, vidi ga. Šta je više, pekinezeru jedan. O, brate, ali kidam ono na najjače, brate. Čekaj, šta je ajde ovo? Ajde gore, bola, najde skile gore. Čuj ti, šta je? E, budaletina. Jao, šta je ovo bilo? Vidi, ali, kako si ti uzeo tog međeda? Pa ja ga uzeo, rekao malo da se počestim. Eno, mjesta, čovjek. Da, pokažem. Aj, uništaj dole, bolan, tu uredba, šta radiš? Ma htio sam, nisam htio, htio sam njega roknuti. Jao, jao, sinek, šta i radimo? E, pa kako mene pogodi na tog udarja, što ja su za gul? Ova dvoje ubio. Koji su, koji da... Dva put Bož. Sam lupio njema i više. Što ja volim Franka, mi je toliko Frank dobar. Dobro je, dobro je, ajde vidi šta napravo. Jesi ga potrafio, jesi ga potrafio, ne vidim, ne vidim. Bravo, šoj. Ubiću ih oba dvoje. Ne, Saši ti umrijet. Neću. Dobre, skoro. Neš joj, neš uvrijed. Vidio jo, ovo, brate, majko. Imao je onaj gadget ovaj, trikša, pa si kilo. Ovaj, trikša ti. I trikša, ajde vidimo. Jel jes napravio, išta? Pa evo jesam brate, preskočio sam ga, ali došla Jessie, nisam očekivao, znaš ono. Vidio, odmakni od mene. Nećeš ti nek sad. Bravo, kacujemo, držimo se mi. I a koji će nisam ima najmanje trofeja, šta misliš ti? Najmanje? Ja kažem Frank. Ja mislim da ima... Frank, ali dobro, ajde, ja ću onda Jesse ću ja. Okej, okay, znači najmanje trofeja nije definitivno ova Frank, pošto nekako ima moći ovi što su najslabiji da uzmeni sam Franka. Da. Sam čekao što ništa reći. Istina, Džure, doći tamo. Dobro, vi namo. Znači, ideš ti bi dobro. Ma šta bi ti men dolazio, Gaj, Tine ljucam, Tine, vidiš ljucam. O, jesi ljut, evo ja sam, znači, još ljuči od tebe. Znači ti si rekao da najmanje ima ko on je Jesse, jel? Jesse, da. Okej, okay, ja kažem napravo. Sad će vidjeti kada se. Brate, ovo će biti na 14.000. Slučajno. Ne, veze, a ovaj lik, ovaj lik sa bulom ima 17.000. 17.000, u tebi ima najviše buraz. Najviše trofeja, a u mene imao najmanje, 14.000 imao. A dobro da ti vodiš opet. Da, pa 2-0, mislim, ljudi mi, ako bude 3-0, znači to će biti ono, bez... Ali... ovaj lik što je sa nama igrao, imao 22.000, brate. Sad ću vam ja nešto objasniti. Ne morate vi biti dobar igrač u Brawl Starsu, da imate dobru, kako se to kaže, Tinex, ne kad? Analitiku igrača. Ha? Kad? Počeo priča glupo, kaj kad? Kamo, ne stav tu video. Znači, kad se ove filozofije odmah, brate, šutim. A šalins. Što ovaj brat s 3 Leona igra? Šta ti je druže, s ti prsu ono, s ti prsa. To, kad se, de healaj brata. Vidi evo, kako se tako smotan, bala? Ja, ti si bio povijek po 20.000, dobro se ti vratio. Šta je ono bilo, bro? Stušis. Jo, ne, kako je glupo ovo odigrao, brate. Ajde ono. Sad ide Kaci jedan tryhard sa Genijem. Ajde, znači, ajde da te vidim. Da te vidimo, tryharderu stari. E, da. Mm-hmm. Da. Buraz! Dobre. Ubio sam sveći. Dinamike. Dobro. Ali, vidi ovu budalu od Leona. Jao, Buraz, imam promaš, imam promaš. Šta radi? Kako ću ja sad ubiti od ovog medijeda? Nije njemu dobro. Ma ja ću ga ubiti, ajde. Aj. Hito, bravo, ubio sam Nitu. Dobro, čekaj, bacam se, ođe se bacam. Čekaj. Ne, oćeš. Dobro, sad ja ću Dynamike pulet. Dynamike. Ne, morao sam. Jesi ga pulo, brate, ne mogu više tako pulati. Tada radi s Međedom. Znači, pulo si ga sine za 100 života.
To da, ne, ništa, gotovo, gotovo, Boda. Znači, znam ti si rekao za Dynamike, jel, u njih, da je najjači. Dobro je igro, moram priznat, svano je dobro igro. Dynamike me se i pokidao. A te, bro, ovo je bilo, znači, ono... Ni taj Dynamike su bili baš brutalni. Da. Znači, najviše Dynamike. Znači, ti gledaj u sebe Dynamike. Al, Bože. Jo, 23,000 ovaj u mene. Au, Bože, moj je 14 imao Dynamike. Jo, zato i jesu. I 17,000 ovaj imao. Au. Koliko? Koliko ovaj naš Leon imao? 11,000, neko nina. Moj igrati još jednu. A? E vidi koliko je Nita imala. Nita? Au, buraz. Buraz, kako ona tako igrala? To je neko boost account, 100%. 3000 ima Anita nas izudarala, znači, kada nismo nikad u žutu ništa vidli od gameova. Buraz, šta je ono bilo? Ajde ti stavi samo, opet Kolet, molim te. Kolet će mi donijeti sreće da neki slabiji zapali. Ne, imam ja rješenje za sve. Ajde da te vidimo sada. Jesi vidio šta su njega uradili sa gadgetom? Smanjali su ga. Te bra, katastrofa, znači ne možeš preskočiti zid više sa njima. Ne znam zašto to napravili, a dobro, malo je bio pre OP, ali dobro. Brate, svaki je gotov gadget ovono pre OP, ako ćemo realno. Pa jest, ali ne znam zašto ga toliko baš nerfali. Da, ovo je baš prevelik nerf ono. Da, baš. Ali dobro, vraćaju u metu nešto drugo, opet će ga vratiti. Joj, ma šta će vratit, umro sam. Ajde, ošuć, ono, čovjek se... Jesi vidio šta se napravio? Stavno bombu u zid, nije ga napala i nije mu oduzela bombu. Ena, hvalite me, usta moja katuđanić. Kad neće Dinis, moram ja, čovječe. Dine, znaš šta volim najviše? Šta voliš najviše? Kad ubijaš ljude, kad ih trolaš sa ovom bombom. Sa gadgetom. Joj, kako mi uspio ubit tak sam gadget iskoristio? Buraz, čekaj, šta je ovo? Šta radite vi? Bravo, ajmo malo prema kišta lanac. Aj sad ćemo prelet gore, vidi ovo. Tik, Buraz, baš lik mi ne da mira. Jesi ti realan, brat? Pa lik mi ne da mira igrat. Bra, evo sve se im pobio. Pa dodaj, to. Idemo u kutić, laganih dva ila. Joj, jesi lika, mogu... Šeli u njih ima najviše. Gledaj sad ovo, gledaj ti kim imam 620 u njih. Ja sam lele. Nemoj se zanac jer, ja ti kažem, koliko ima tvoj da čujem? Čekaj, Shelly ima 29,000, šta je ovo? 29,800. Koliko, 9 ili 29? 9, brate. 20,200. Lagana priča. Da li dan pobjedao sam, bar ne uzeo 5000. Moj tik ima 20,000. 20,000. Lagano, znači pobjedili smo. Neriješeno. Što si pobjedio 2-2? Gotovo, znači nema više, brate, neriješeno. Znači vidi se. A, taj. Ovako bi igrao bukvalno beskonačnost. Taj. Znači, neriješeno. Ajmo, studio, režija, znači, efekt. Taj, znači, mora biti edukacija i Tinex. Ajde, da vidimo Bam. Da li režija može izmontirati takav efekt. E, može, evo. Uglavna ekipa, to je bilo to što se tiče ove epizode. Nadam se da ste uživali, ukoliko jeste, ostavite brzo taj like i naravno pretplatite se na moj nekacov kanal da što prijemo ostvarimo neke svoje druge ciljeve. Uglavnom, da ne ljubo više, mi se vidimo i čujemo u idućoj epizodi, a do tad, adijeski.